Poštovani gledalci, evo nas, je li tako, u Sremskoj Mitrovici. Naši domaćini su Ana Melačić-Ceka i Nevenka Kelava-Nena. Dobar dan i hvala vam što ste nas ugostili. Dobar dan, hvala vama što ste došli. Ono po čemu ste vi prepoznatljivi u vašem gradu i šire jesu slike od suve slame. Pa da kažemo prosto, dakle, za početak, inspiracije, gde ste vi to videli, je li tako? Pre nego što ste se upustili u te vode pravljenja. Prvi put sam u Tavankutu videla slike od slame i to je mene oduševilo i krenula s tim da radim prvo sama, kako sam znala i umela. Onda su me zvali na koloniju. 14 godina idem na koloniju. Svake godine njima sliku jednu odradim i ostavim tamo. A Nena, ona je počela jedno 4-5 godina posle mene, na nagovor da malo radi, pa je prihvatila jako lepo. A otkud vi tamo i... To je, znači, pa bila ljubav na prvi pogled, faktički. Jeste, bila sam sa crkvenim folklorom. Oni su imali neki nastup u Tavankutu, bila je neka smotra folklora. I onda sam prvi put videla slike od slame, do tad nisam videla nikad. Jeste vi tad znali koliko je to u stvari kompleksno? Ne. Ili ste samo videli i rekli to ja je to? Ja sam videla, mislila sam da je to lako raditi, ali međutim ima tu što kažu, caki koje kakvi. E sad, kako ste se vi upustili u to, kako ste prosto počeli da učite u vezi sa slikama? Pa tamo kad odem, budem 10 dana u Tavankutu, tamo se radi slika. One pokažu žene i pletenja i sam postupak kako se radi. Od njih sam najviše i naučila. Nešto ide i samo da se čoveku, kad dugo radi, onda može nešto i sam uraditi. Ali većinom od njih sam sve poprimila. A Nena je primila od mene. Ja sam njoj pokazivala. Tako... Kako je to Nena kod vas izgledala? Kako je to bilo kod vas izgledala? Bilo je da odlepim nešto. Pa se ona naljuti na mene, ali tako su i meni Tavankućanke radile isto. Jel ne valja, one odlepe i uzme makazice i seku. Kaže, ako ti ostavimo, ti ćeš to opet zlepiti i neće valjati. Tako da moramo se truditi da lepo izgleda, da ne bude puno sa lepilom ulepljeno, da se ne vidi. Kakva je seka učiteljica? Kakvi su bili vaši počeci? Teški. Noću sam sanjala sve kako pravim, pa mi ne valja, pa odlepljujem. Strašno je bilo. Iskreno da bude. A sad je druga stvar. Sad razmišljam koji motiv, šta da napravim na slici. I onda bude dobro, pa ne odlepljujem više. Sad je učenik uznapredovao. Možda čak u nekim stvarima i bolja od mene. Ne mogu učiteljicu. Može. Inače, bile smo nadmašila. Zajedno, bile smo u Crnoj Gori 10 dana. Tamo smo isto učili ljude. Žene neke, većinom. Deca su bila. Da. Sa slamom da rade. Inače, izložbi smo imali jako puno, od Zagreba do Beograda, na puno mesta smo bili. Znači, u početku ste isključivo na koloniji učili, ili tako? Na koloniji. A da li ste prilikom dolaska nazad pokušali ipak sami nešto? Kako da ne. Radila sam jako puno je rađeno sa slamom. Mislim, ono što budem 10 dana na koloniji, ne bi se toliko naučilo. Ili sada Nena radi 10 dana. Mi radimo to non stop. Jedna drugoj priskočimo u pomoć, pokažemo koja ne zna i malo sa pletenjem, zaboravimo kak se plete pa bude. Oko toga malo muke. Što se tiče te kolonije, koliko tamo ima ljudi, žena? Tamo bude oko 30 žena. To je Subotica i okolina, najviše ima iz Tavankuta. One jako dugo traju. Koji je sad bio? 37 godina. 50 godina jedna mi je 37 godina je kolonije. Samo kako je u tehnici na Ive Slame. Žitijanca,
Dužijanca kad je. Mm-hmm. Oni to dužijanca spremaju. Eto, oni su uglavni. Oni ovaj, prave krune. Za krune se mi nismo još. Ovaj. Nismo ni probali praviti. Kod nas to nije. Kod nas nema dužijance i nema potrebe. To vence koje kakve od ječma i od žita da pletu, to kod nas nema. A što se tiče slika, parirate tamo? Pa slike, sada kažem, Nena mi je rekla da mogu da se malo s njima već poredim. Inače, ja mislim da nisam njihovo dostigla još, ne. Znači, one jako lepo rade, jako dugo rade i one imaju ovaj, te svoje radionice u Subotici ili u samom Tavankutu. Tako da, ovaj, ne mogu. Ja njih za 15 godina ne mogu dostići, pošto one žene rade preko 50 godina. Tako eto, ja još uvek učim sad koliko. Šta podrazumeva, je li tako, ovo oslikavanje slamom? Kakva je sama procedura, kako teče priprema slame, koji su to materijali koji se sve koriste, da kažemo? Pa najviše se koristi slama. Ta ječmena koja se eto pegla, videli ste kako izgleda ispeglana, papiri, lepenka koje kakva, hamer, lepljive trake, lepak, čačkalica, makazica, sto vrsta. Šta još imamo? Poseban lepak mora biti neki italijanski lepak. Da. Jer ovaj drugi lepak pojede slamu iz grizu. Mm-hmm. Tako da ovaj. Onda se trudimo da nabavimo taj lepak. Motivi su kakvi nam padnu na pamet. Ili bude nešto, eto, kao anđeli, ili bude iz seoskog života nešto. Budu salaši, naši sremski, budu ili bački. Ili se desi tako sličica neka iz novina. I nešto uveličam. Nešto ide iz glave, nešto i mi gledamo, pa onda po svom radimo. Dalje ne kopiramo nikog strogo. Ovaj. Kako? Kad snađemo se svakako. I kako teče sama procedura izrade slike? Šta je ono prvo što se radi? Znate šta, ja na primjer kod mene, evo imam podloge polepljene. Imam slamu ispeglanu, spremljenu, papire, sve što treba, lepak i to. Pletenja koje kakva napletena, travice isečene, cvetovi, listići i to. I onda kad mi nešto padne na pamet, ja jako brzo sklopim sliku, pošto imam to sve već gotovo. Inače, od početka samog, oko 1-2 mjeseca, najmanje bi trebalo za jednu sliku. Ne ovako malu, nešto veće. Ide posebna vrsta slame, to smo rekli. Ide ječmena slama. Ima još jedna vrsta slame, ali ovdje kod nas je nema. To je neka pšenica brkulja se zvala, bankut se zove u Tavankutu. To je dugačka ovaj vlat i dosta je mekana, ali kod nas je nema, ne seje se više. Inače, žitna ne, tritikal ne, tritikal jako lep, dugačak, ali je jako tvrd. I sam te dve vrste slame ide. Sad, ječam ima nijanse od bele pa do tamno brown. Roza, tako je, prirodno. Ovo je prirodno. Ovo je prirodno. I to ste rekli, ne koristi se cela ječmena slama? Ne, koristi se gornji deo, di je klas. I ispod njega. Još jedan, ono je ječam gore, ovaj. E tako izgleda kad donesemo sa njive i očistimo. Sad ovo su samo ti vrhovi. Da, da, da. I onda ovaj, dalje se radi slamu ovaj. I onda ste rekli ide u peglavanje, suženje. Ide peglanje to slame. Kroz tu svaku slamku se provuče voda kao sok kad se pije i ostavi se malo da odstoji. Mm-hmm. Onda se uzme nožić, propara se slama i preko nožića se ona pegla. To zovemo peglanje. Na tupu stranu nožića. E onda kad se to osuši, ta peglana slama, onda možemo raditi s njom. Na kartonu, na papiru ili direktno na nešto. Radimo i direktno na slici, ne lepimo na papir. Znači. Nije teško, koliko ovako izgleda da je ovaj, da je, eto to je isto taj drugi deo od ječme.
Koliko izgleda da je ovaj, teško, nije bar, ne znam, nama pa, nije znaš, teško. Nama nije sad teško. E vidite, ono je tamo spremljena slama za peglanje. Aha, tako periču, izgleda. Da, tako izgleda. E vidite, kakve su joj boje. Ima ovako, ima ova, e vidite, da, to roza. Rozikastija, da. To su boje prirodne od slame. To nije ništa farbano, ima i bele slame. Tavankut ima veći izbor, oni tamo seju sami sebi slamu, mi ovdje idemo u krađu. Ja sam jednom prilikom našeg župnika pitala, jer ja moram ispovedati kad idem da mi kradem. Mi idemo u krađu. Idemo u krađu, jer moramo ispovedati. Ne, ne, kaže, za umetno se ne krade. Tako da ne moramo ispovedati da idemo u ovaj krađu. Inače, muž moj dok je bio živ, nas dve lepo mete u prikolicu od frezera, dve stolice plastične, ko dve princeze, sedimo, idemo. I tražimo slamu. Tražimo slamu po njivama. Da mi kažete? Zob je dobra. Jeste, i zob je. Nije loša, ali i zob jako slabo možemo naći. Da li upotrebljavate tu još neke stvari osim, jel tako, same slame? Ne. Suva slama. Samo slama. Sve je i podloga od slame i te figure što pravimo, sve je slama. Sem ramova, ramovi normalno da ide. E sad kažite mi, spomenuli smo te motive, ali smo vidjeli da imate i neke druge motive, jel tako, da, na svojim delima. Šta je ono što sve obuhvatate? Koje su tu neke najmanje slike koje ste izradili, najveće, koje su to neke veličine? Evo, ovo je najmanje. Veličine. Ovo je najmanje što sam radila. To je magnetič. Mm-hmm. To je najmanje. Inače, slika ima jedno od Tajne večere, imam još veći nego Tajna večera, što je, župniku sam radila još veću našem. Većinom to bude neka priroda. Ili ti crkveni motivi, anđeli neki, da. Anđel čuvar ili majka Božija ili tako nešto. I koliko vam treba daj vremena? Daj koje imaš. Hm? Daj veće koje. Kažem vam, ja imam sve pripremljeno i brzo ide slika napraviti. Ali kad bi krenula od početka, jedna slika neke srednje veličine, bez dva mjeseca se ne bi mogla napraviti. Jako puno treba. Priprema sama oduzima. Trava da se napravi. Pokažu ja vama travicu kako sečemo. To stvarno treba imati. Letni čak sam i tavankućanke prešla sa travom mojom. Oni da. Tako lepo ne seku, evo vidjela i ona. Bodi smo sa travom. Ove godine sam za tavankut radila dva starca, jedno drvo suvo i jednog starca sa štapom. Imam i katalog, mogu vam i to pokazati, gdje je i moja slika. Svake godine i bude kad idem na koloniju. Ovdje kod nas nekog velikog razumevanja nemaju. Svi kažu, lepo je, divno je i sve, ali da možemo prodati, ne. Jaja uskršnja su jako lepa sa slamom, jako lepa. Ja sad to nisam skinula da pogledate i to. To je jako lepo. Lepše možda nego slike. Neno. Jaja. Izduvaju se jaja. Izduvaju se pačije jaja i onda se sa slamom pravi koje čega. Na njima jako lepo izgledaju. Nisam se ni setila da to je negde sklonjeno. Da ne smete. Znači to je više hobi. Hobi je. Ne može se živjeti od toga, to ćete da kažete. Ne. Mi smo, kažem vam, na jako puno mesta. I po Srbiji, i po Bosni, i po Hrvatskoj izlagali. Što se tiče prodaje, ne. Da. Radimo mi i čestitke. Pokažu ja vama, imam tu par čestitki. Isto od slame. Interesantno je to. Sve je lepo. Sve na svoj način je lepo. Svako kaže, jave, lepo je. Da. A kad mu kažeš cenu, vau. Wow. Mi smo bili u Šidu jedan put i bili su iz Makedonije neki gosti koji uveče je bilo, jel da? Da. Reflektori su bili i slama izgleda kao zlato. Kao zlatoves. Tako, ljudi nisu mogli
likovni stručnjaci su, nisu mogli da odrede da je slama. Mislili su da je zlatnica. To toliko lepo izgleda. Završio je akademiju. Ovo nikad nisam vidjela. Kaže vam, ja nisam vidjela nikad dok nisam otišla u Tavankut. Mene je to oduševilo i mislim dok sam živa da ću raditi to. Koliko je zastupljena ta vrsta umjetnosti? Tamo je jako puno. Tamo u Srbiji ne. Ja ne znam da u Mitrovici kod nas ima još neko. Donacije, sjemne. Nas niko ne finansira. Mi se finansiramo sami. Meni su, na primjer, najveći izdatak ramovi. Jedan ram košta oko 4-5 hiljada. To je puno. I sad kad bi ja tu sliku tražila 10-15 hiljada, rekli bi da sam luda. Opet radite 2 mjeseca. A radi se dugo. Tako da, ajde, košta to i novaca, i malo i živaca, i svega. Nekad mi nešto ne ide od ruke, pa 100 puta pravim jedno te isto. Dok ne napravim da je meni povolji. Rekli ste, taj što ste poklonili, da je bio najveći rad. A ko je neki najzahtevniji koji ste izradili? Taj na večer. Najzahtevnija je, i pokažu vam, imam jedan rad. To sam radila, ja mislim 3 mjeseca čak da sam ga radila. To je neka korpica sa cvećem, gdje je sitno jedna poljsko cveće u jednoj korpi. Pokažu vam to, to sam najduže radila. Inače, kažem vam, kad imam sve spremljeno, brzo ide slika napraviti, ali dok se ne spremi, potraje. Od krađe pa nadalje. E sad kažite mi, vi u toj krađi, da je tako nazovemo, uspete da napravite zalihe za celu da, godinu? Da, čak da. I duže od godine. Jer kad upadnemo negdje na njivu gdje nema gazde, onda iskoristimo. Da donesemo to. Ne treba nama sad jako velika količina. 2 naramka možda. Tako, naramak jedan. Njena deca rade u Hrvatskoj. Oni nama iz Hrvatske donesu. Jel se razlikuje? I razlikuje se. Njihov ječam je duži nego ovdje kod nas i drugčije je boje. Kao što se razlikuje naš ječam i tavankutski. Isto tako, da li je to do zemlje ili do čega, ne znam. E sad, što se tiče te prode, spomenuli smo, da, gde plasirate vi vaše slike? Pored toga što ih izlažete? Nigde. Nigde? Sada nigde. Nekad jesmo, zvale su nas koje kakve turističke organizacije u ono bolje vreme. Sad nas i korona zadržala dosta, tako da smo izgubili i taj kontakt sa tim ljudima. Nigde. Sad evo ovako, izložim ja njoj i ona meni. Ili ako je neko došao da mu pokažem šta sam uradila. Ovako. Evo sad je ovo. Pa ima ovdje sad te 2 slike što smo dali, ja 2 ona, to, da, to ste su likovni amateri Mitrovice. I sad tu je jedna slika moja i njena, idu dalje. Da li će ići za šid ili negdje dalje, to ne znam, jedna slika je prošla. Znači vaša dela su i trenutno izložena. Da. Jel izlažemo, koliko mi godina već ovdje u Mitrovici izlažemo? Ima 8-9 godina. Ima. Svake godine za amatere Mitrovice damo po 2 slike. Izložimo. A niste nigde planirali negdje na internetu da se aktivirate? Da nismo, nešto, jer... mi smo babe stare. Ne znamo po internetu ništa tražiti, nemamo ni kompjuter, ni ništa. Ali evo danas ko želi da vas pronađe, da vas kontaktira, kako on može da stupi u kontakt s vama? Gde da vas pronađe? Gde da vidi vaše delo? Ne može da vidi nigde, pošto nigde ništa ne izlažemo. Može neku posećanju ako je vidio negde. Premda mi je moj unuk rekao da je našao jedan put mene pored neke slike, a gde, pojma nema, nije mi pokazao. Tako da, mi se ne reklamiramo nigde. Bili smo na Sremskoj, koliko su puta bili? 2-3 puta. Cica da. I oni. Naša Mitrovačka televizija, sadašnja gradska, nije bila ni jedan put. Ruski krstur. Išli smo u Ruski krstur. Na puno mjesta smo bili u Šidu. Znači, vi ste jedine 2 umjetnice koje se bave... Ja koliko, ovim delima u Sremskoj Mitrovici. Koliko nas 2 znamo da drugih nema. Samo nas 2
Nikad niko nije izložio nigde, da vidimo. Slike, bio je čovjek, kaže vam, taj jedan, sa sela negde. Žena bila ljubomorna, pa nije smela da se druži s nama. Znate šta, treba sesti i raditi. I onda mi nismo vozači, ni jedna. Mi smo vezani da nas neko odveze. Čovjek koji nas je vozio, svugde umro. Pa nema sad ko da nas vozi. A da se priključimo nekom, ne znamo mi ni udruženja. Eto, sa Anom smo malo, Antonin. S njom sam bila par puta. Bili smo i u Brčkom i ovde negde u Mačvi. Inače, ni oni baš nešto ekstra nisu. A što se tiče vaših samostalnih izložbi? Ja sam imala jedno, možda 7 ovde kod nas. U Sremskoj Mitrovici ili Mitrovici, u Mitrovici, bila sam u biblioteci i u galeriji. I u muzeju smo bili. Da. Jesmo i u muzeju. Da, u muzeju. To najviše bude mojih slika, pošto ja najviše radim sa slamom. Sad kako se Nena priključila, ima i njeno. Tako da, nemamo mi to gde više izlagati. A koje je rješenje za to? Mislim, vidite li neko rješenje? Ne. Kako, prosto probiti se? Ne, radimo zato što to volimo i što nam je lepo. Radimo deci, da oni imaju. I sa mnom su i unuke radile jedno vreme i one su digle ruke. Nema se koristi, pa šta će? Neće da se bakču deca s tim. Tako, ja ne vidim nigde. Volela bi da ide negde da se to vidi. Da se malo proširi. Volela bi da neko to prihvati da radi. Bilo bi mi drago. Ali koga? Ne mogu ja nekog vući za ruku na ulici da uđe da radi. A neće niko od mlađih. Važan je telefon. A što kaže, mi jedno vreme ćemo još raditi posle... Dokle ću raditi, ne znam, dokle mogu radit ću, meni je to lepo i ja to volim. E, dokle, vidjet ću. Ali ono što je, mislim, žalosno, suma sumarum, ne može se živjeti od ovog. Ne, ništa, ne može se, bar ovde kod nas ne, tamo u Bačkoj da. Tamo je zastupljena slama, puno više nego ovde kod nas. Ovde kod nas. A što se tiče inostranstva, kako oni gledaju na to? Da li se tamo više ceni? Nikako. Evo, ja sam 12 godina bila u Nemačkoj i bila sam prije jedno 5 godina. Tamo su mi bili roditelji u poseti. Išli smo u jednu prodavnicu gde se prodaju slike stare. I znate koliko je koštalo jedno od slame, onako veličine? 1 euro. 1 euro. I šta onda da očekujem dalje? Ništa. Radim za svoju dušu i eto to je. I ja i ona. Penzionerke smo, same smo ostale oba dve. Njena deca rade u Hrvatskoj, nisu tu, moji su tu u dvorištu, da utučemo negde to svoje slobodno vreme. Drago mi je da to neko vidi i bilo bi mi drago da to neko prihvati, ali od tog što rekla, deca leba nema. Ali vas ispunjava i zadovoljava vas. Kako da ne. Nama je to lepo i radit ću dokle god bude mogla. Evo, ona baš se teško kreće, ona dođe sa štapom polako kod mene i lodem ja kod nje da nešto pokažemo jedna drugoj. Eto, samo što sad idem samo u tavankut, nigde dalje sa tim mojim slamkama. I sad se, koja vi nama da kažete, kao učiteljica, jel da, pored pripreme cijele, šta je još potrebno da bi se izradile slike? Ljubav prema slami i prema toj umetnosti. Od slame, ništa drugo. Ništa, kad se uradi slika i onda sam u stanju da satima gledam. Ne radimo mi samo slike. Jao Bože, pa sam ja to napravila. Radimo mi kutice za nakit, koje se rade od kutica, od krene. Imamo na flašama, isto na onim frakličima koje čega urađeno. Nisam ništa spremila da vam pokažem, nisam se toga ni setila.
da ovaj, radimo svega i svačega, samo eto, to ide u kutiju i negdje ga ostavimo. Ako se pokaže neka prilika, mi ćemo to izložiti, ako ne. Kad nas ne bude, šta će deca s tim raditi, ne znam. A nije meni briga. Neka prave šta hoće. Mi smo bili na jednoj izložbi. Ako mi je neko drag, i ako me niko ocenjuje, jaoj, pa skupo je. Ja ću rađe uzeti ovo. Ja poklonim, ja ovaj, više poklanjam i ja, nego, ne može si. Nego da, neko kaže, jaoj, skupo je. Ja još moram. Prihvati se posla, pa da još vidiš kako je. Koliko ste do sada napravili radova? Ne znam, nisam brojala, ali imam puno. Ima jako puno. Ja to nemam nigde da obesim. Ja imam i goblene sam radila i vidjet ćete, imam ja tamo u sobi slika. Ne mogu sve ni povešati, to bi bilo jedno do drugog da vešam sve. A bili smo jedan put, ja i Nena na izložbi jednoj, slikar je izlago, on je preminuo čovjek i sin njegov je sve njegove radove izložio, ko šta hoće da uzme, nije prodavao. Samo da pokloni nekom da ne baci, jer nije mogao da prodaje. Verovatno će tako i naši uraditi. Nekad, kad nas ne bude bilo, izneti i ispoklanjati svima redom. Ali do toga, ajde, ne dođe. Kad bude. Da kažemo kakve su vam ambicije, ali tako za kraj, kakvi su vam neki planovi. Da li možda planirate neku veliku sliku da napravite ili negde, da izlažete negde, da nešto prosto? Planova neki ekstra nemamo. Ja imam 73 godine, eto koliko mogu radit ću, nekad veće, nekad manje slike, kako kad. Dok mogu radit ću. A sad o izložbama, o tom potom. Ako bude, bude, ako ne bude, nikom ništa. Šta da radim? Neno. Neno, šta ti kažeš? Isto. Ona mora me da sluša, mora da me sluša. Malo sam mlađa od nje. Mora da me dok sluša. Mogu. Posle deca nek nose. Nek radi šta hoće posle, kad nas ne bude bilo. Kažem vam, ja sam dosta. Mada oni su za i podržavaju me. I obožavaju, ali sad. Ja najviše sam ispoklonjala tom katoličkom župniku našem. Njemu sam radila dosta ovaj, i ovako slika, ne ovaj, samo crkvene te. On čovjek to sam urani i eto, on kaže to je lepo i njemu se to dopada. Nekad eto, poklanjamo i jaja za Uskrs i izložbi nema nikak. Znači, nisu samo slike u pitanju, to su... Nisu samo slike, radi se još koje čega. Eto, kažem vam, radi se na fraklićima, znate šta je, tako, ono da. Malo. I na jajima, kutiće, i na kutice za nakit, da. I ne znam ili još nešto radim ovdje. Evo sad sam odskoro počela ove magnete raditi, nisam ni to radila. Ali komplikovanije na tim nekim oblim predmetima, da kažemo, pa fraklićima ili jajima? Pa jeste malo, mora se paziti, mora se paziti da se slama lepo zalepi, da ne ostane negdje onako podignuto, pa da. Tako da. Eto, petljačemo dokle možemo, kad ne budemo mogli, nikom ništa. A ako odem u starački dom, nosit ću moju slamu i tamo. Neće nas primiti u staračkom. Moj kad, muž je znao kasti. Kad ja u spavaću sobu sve unela slamu, da preko zime bude tu. A on jedan put kaže, znaš, ja sam nekad spavao u sobi, ja spavam u štali. Ali eto, i on je bio zato, vozio nas je koje kuda. I inače imamo mi i od trave neke. Ovaj slamu sad ću ja vama pokazati tu i ček, Neno, da ti nestane na nogu. Ovo je trava, sa Brača sam nosila travu. Evo, to je trava. To je divlji zob. Mm-hmm. To bude ovako gornji, taj deo tako visok. I od tog se može raditi. Eto, to je sve sa Brača donešeno kad sam išla na godišnji,
Išla sam tamo po onom kamenjaru da berem slamu. E, drago nam je što ste došli i eto što će neko čuti za nas i van Mitrovice. I ja da vam se zahvalim, Seko, Neno, hvala vam još jednom što ste nas ugostili. Ja da ste malo zakasnili pa sam vas grdila, ali nema vesi. Kako oprostit ćemo. Kakva nije učiteljica. Pripremili smo se mi da su sremnice opasna žena. Nisu sve desi. Hvala vam još jednom i želimo vam sve najbolje. E, hvala lepo.